Da li posle Brexita sledi još jedan šok u Velikoj Britaniji ili će izbori koje je neočekivano raspisala ipak da učvrste vlast Tereze May i konzervativaca? Kakve bi sve ekonomske promene u engleskoj ekonomiji izazvala pobeda Corbyna, koga decenijama smatraju jedinim komunistom na ostrvu? Velika bitka za Veliku Britaniju. Oko, danas, 18:25. Prvi program RTS-a.